Mislim da prvo da sam zelo zadovoljan da smo stigli do polufinala kupa, pobednika kupova. Mislim da je to za ove naše mlade fante zelo dobar rezultat i dobro iskustvo za njih da vide kako izgleda to u Evropi, kakvi su to igrači, kakav je to tempo, kako je to suđenje i mislim stvarno da za njih svaka tekma u Evropi mnogo znači. Mislim da to ne može da se plati nikakvim parama, da je to dosta dobro za njihov razvoj. I što se tiče Gummersbacha, to je jedan zelo dobar nasprotnik. Bundesliga, bili su u maloj krizi, vidim da su se podigli, da igraju sad dobro, da se vraćaju u staru formu i pravi nasprotnik za nas u ovom trenutku. Mi nemamo šta da izgubimo, sve što napravimo je samo jedan plus za nas i još jedno iskustvo za ovu mladu ekipu, ali žoga je okrugla, nikad se ne zna, neko ima dobar dan, neko ima loš, možda mi uhvatimo taj dan dok je dobar, naši golmani, naši bekovi, oni da imaju problema, pa da imamo i šanse za prolaz, možda čak i u finale. U svakom slučaju prepustit ćemo ulogu favorita njima, a mi ćemo se boriti, ostavit ćemo to poznato celjsko srce na terenu. Molio bih Florijane i navijače da dođu u što većem broju i da pokušamo zajedno da zmagamo Gummersbach.